znači, namjerom nisam htjela da pojačam muziku, znači ne znam koliko će da bukne u ovo. Op, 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 op. Čekaj, da moram da pojačam. Tako odsvirano. Svi vola ovu pesmu. Naravno. Ajde, op, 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 op. Nijedna pesma ne postoje na tračina koja nije voljena. Da izljubim, da izljubim. Mi smo u pidžamama. Zato što je polnoć, tako da i logično je. Skoro polnoć. Skoro polnoć. I sad. Sad, koja će sljedeća da bude pesma? Mali Milojica, prva verzija. Ali meni je tužnjikava ta verzija, tako da neću tu. Što ti je tužnjikava? Uvijek mi je bila tužnjikava. Da, stvarno. Tebi je smešno. Mali, ja sam smešno, da se to sreći nismo rabu. Ženo, izvadi iz fioku pare, a otrči u zadrugu kupi mi cigare. Čut, ženo, izvadi iz fioku pare, a otrči u zadrugu kupi mi cigare. Stalo buš, buš, ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. More buš, buš, ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta-ta. Da isti čovjek proizvodi glas ovaj, i onda ovaj. More buš, buš, ta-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 
Tamo si pošuteo, napikala si dičiš. I ti mi je na vešalica, smrdiš na cigaru. Ja sam pošla za čoveka, ja sam pepeljaru. Ćut, ženo, izvadi iz fioku pare, pa utrči u zadrugu, kupi mi cigare. Ćut, ženo, izvadi iz fioku pare, pa utrči u zadrugu, kupi mi cigare. Stalo puš, puš, ne more kuš, kuš, stalo puš, puš, more kuš, kuš, da odmah zahvalim Aleksandru na lepom komplimentu. Slažemo se. Neću da puštam, znači meni je Crna krava, belo mleko je meni tužna pesma. Što? Meni, razumeš, meni je to tužnikava pesma, ne, volim je, ali neću da puštam, hoću samo vesele. Okej. Okay. Sad neko kaže, ej, odmah onda pustite bol, bolu je Žiki na kobile. I ja kažem, e? Hoćeš dušu, nemoj se plašiš? Može. Ja sam krila. Cilo je to u prošlu subotu. Nisam nike pričao tu sramotu. Pođem ja kod kuće, kada začu da ne kiša puće. Za pijacu pođem ja kod kuće, kada začu da ne kiša puće. Dušo, nemoj da se plaši svašta. Dušo, nemoj da se plaši zveze. Nemoj da se plašiš, nemoj da se plašiš. Dušo, nemoj da se plaši. E, treba mi je to. Nemoj da se plašiš, nemoj da se plašiš. Dušo, nemoj da se plašiš. Dušo, nemoj da se plašiš. More dušo, nemoj da se plašiš.
znam šta ću, te u kapiju devoje se plivaću, te mene došlo da se pere ne razi. A ti znaš da istine to da to svom to stvarno video? Šta? Pa to da je video dvoje, da se vataju nekoj zgradi za malo da upadnu šaht. I u malo šaht da ugazi. Duša, nemoj da se plašiš. Šta? Ajde sad malo kafana. Kafana, kafana, kafana. Obožavam apoteke i biblioteke, bakalnice, berbernice, pa i diskoteke. Jedino je mesto koje nema mana, a mene je lepše od rođenog stana. Kafana, kafana, kafana. Kafana, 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 umesto tebe ekrana. Kuj ne trebi dnevnu politiku, daj ne voli svoju republiku. Kuj ne pije, neka se ubije, kuj ne cuga, strepila ga šuga. Kafana, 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 umesto tebe ekrana. Alkohol. A mole hoću kafanu. Volim. Lepe su mi taksistinje i vulkanizerke, bolničarke, kondukterke, kao i frizerke. A lepša od svije kuvarica cana, što mi kuva crepca skoro svakog dana. Kafana, kafana, kafana. Kafana, kafana, kafana. Svoju republiku, kuj ne pije, neka se ubije, kuj ne cuga, strepila ga šuga. Kafana, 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 umesto TV ekrana. Okej, dugmetara. Za mog kuma. Kume, evo za tebe. Harmonika dugmetara, donela mi mnogo para, al sad je moment, menjam instrumenat. Al sad je moment, menjam instrumenat. Punk rock mi je u dušu, narodnjaci mene pušu, harmoniku sviram i se nju se nerviram. Harmoniku sviram i se nju se nerviram. Sredi svet na opačke, neka se prevrne, al u zeloni kiši ne može da me vrne. Sredi svet na opačke, neka se prevrne, al u zeloni kiši ne može da me vrne. Anita tražila je aerobik, a kum je tražio dugmetaru, sad za Anitu. I žur po banci, obuj panike i gleć u posao. Jedan, dva, već pa ja, jedan, dva, tri, već pa svi. Tri četiri, čince smiri, tri četiri pet, već pa ceo svet. Aerobik, da budemo šik, antologični, možemo i vi. Dakle, aerobik, da budemo šik, ako mogu svi, možemo i mi. Ej, moji kume, ne uzdaj se kume, duša hoće, al srce to hoće. Ej, moji kume, ne uzdaj se kume, duša hoće, al srce to hoće. Aerobik, aerobik, ca ca. Aerobic, ca-ca, ca-ca, ca-ca.
gledam i jedva gledam. Sedam, osam, ne znam koji sam. Osam, devet, nije krevet. Osam, devet, deset, sve do 150. A evo vi, ako budemo štuk, ako mogu svi, možemo i mi. A evo vi, ako budemo štuk, ako mogu svi, možemo i mi. E, mori kume, ne uzdaj se u me, duša hoće, a srce ko hoće. E, mori kume, ne uzdaj se u me, duša hoće, a srce ko hoće. Aerobik, aerobik, caca, caca, aerobik, aerobik, caca, caca. U određenim delima i Aniti se naravno sviđa. Ja sam provirila kroz ruku. Je, slow motion. Bilo je presmišno. Dakle, čekaj. Anita, jedna od 3-4 osoba u mom životu koje mogu da prepoznaju slow motion, čak i kad neko drugi ne bi očekivao, da cene slow motion, da znaju da ga urade savršeno u živom životu. Ja mogu, što? I da cene kad neko zna da uradi slow motion uživo. Bez montaže, bez efekata. Tako da me sada to obradovalo što Anita je napisala. Odličan ti slow. E sada, aerobik je bio. Sad, cisternista ili taksista? Cisternista ili taksista? Nita, podsjeti me, cisternista ili taksista? Onbina je uvek ista. To je Come on Mr. Driver. A se čekaj, ja sam htjela ili Piroćanski, ali može Mr. Driver. Ja sam htjela i milicionera. Ajde jao druže, pa onda. Pa onda. Posle druže. Da nabavim prvi pomoć, danima se spremam, joj.
bolja, neki mi ukrao, a rezervnu gumu sinoć sam prodao. I joj, sigurnosni bolja, neki mi ukrao, a rezervnu gumu sinoć sam prodao. I joj, jao druže, milicioneru, zašto mi uzimaš veru, zašto mi uzimaš veru, što umati moja kola, radarska kontrola, radarska kontrola. Ja odružen u plave modelu, ti mi uzem platu celu, joj. Ja odružen milicioneru, zašto mi uzimaš veru, zašto mi uzimaš veru, što umati moja kola, radarska kontrola, radarska kontrola. Ja Neko bi pomislio da se slavi rođendan. Hvala Mirjana, kaže super milicioner. Ako je neko međuvremenu ostavio komentara, da ja nisam prokomentarisala, izvinjavamo se, mnogo se izvinjavamo. Mr. Driver. Come on, Mr. Driver, let's go. Kudi, vi ste svetski ljudi. Zavidovi traktoristi, bageristi, kombajnisti, a malo su na vas kivni i vozači njivni. Come on, Mr. Driver, let's go. Tankirajte javne živce, nategnite pivce. Kad zaladim, a vi vruću, da kočnice ne škripuću. Menjač će drkti u šaki, od mišići jaki. Morala sam i to. Prava tatina kćerka, bravo Doris. Marija, hvala. Hvala. Znači, uvek Marija, pošto voli rocker, voli nas, onda ona poštuje to. Thank you.
kinje moje luče, kraj kovaca. Moje luče se vile, noja stuče se vile, noja stuče i za noge u gušne papuče. Oj, kolo, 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 igra kolo na okolo, oj, kolo, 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 rsaj, rsaj, vidi, vidi. U lavoru mara, micu kvasi mara, micu kvasi, osrežavlje ćelu na terasi. Oj, kolo, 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 igra kolo na okolo, oj, kolo, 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 rsaj, rsaj, vidi, vidaj. Oj, kolo, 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 igra kolo na okolo, oj, kolo, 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 rsaj, rsaj, vidi, vidaj. Oj, kolo, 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 igra kolo na okolo. Šta kažete, ljudi, kad se dve, mi smo pobratimi, Anabela i ja, kad se dva pobratima udruže i naprave gozbu, gozbu ničim izazvane, utorak, nikakav rođendan, nama nije nikakav praznik, veselje, ljudi, veselje, veselje, ljudi, veselje. Sad neko kaže, čuli smo prekinja, ja kažem opet, veselje, ljudi. Veselje. Piše, umirem, arvata smrha. Da, pa nita, presrećna. Sada. Ja imam cenu, vidite, ljudi, pošto je ovo danas skupljen šešir, ja imam cenu. Možda skloni, mi... uništit ćeš ga pre mora, please. Stani. E sada, neko mi je tražio ovo, a ja moram u svakom slučaju da pustim. Ja ću da vi pevam lično, pratite me cirilično, jel važi? Važi! Da počnem? Počini! Ringe, ringe, raja, znaš pošto su jaja, na moj posao vlada, u opustama rada. Joj, joj, nemoj mile, ništa politički, joj, jer ćeš opet dobiti pod leđa. Pevaj nešto što nikog ne vređa, i vojne moje mile, ništa politički. Joj, nemoj mile, ništa politički, joj, jer ćeš opet dobiti pod leđa. Pevaj nešto što nikog ne vređa, joj, nemoj mile, ništa politički. Jel dobro? Dobro je! Da nastavim? Nastavim! Lepo ću da nastavim, ali nemoj neki posle da me uvati za verbalnog delikta. Ide miš po polici, narod viče na ulici, a oregani pase, da sveće ne gase. Joj, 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 nemoj mile, ništa politički, joj, jer ćeš opet dobiti pod leđa. Sljedeća. Svi smo dužni, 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 do guši.
da se ne podmire. I to bi bilo to za noćas. Mislim da je bilo sasvim dovoljno. Mislim da je bilo sasvim ludo. Sasvim dovoljno i ludo. 10 do 12 mora da se ovo dete sprema za krevet. Svi koji su uživali, nek stave like. Ko želi nešto da mi napiše ili poruči, možete napišete dole. Želim vam svima lepu noć i divan ostatak nedelje.